Dobar dan, ja sam Ivan Jeftović. Pratite sve što radi Hona TV. Interesantan materijal. Ima šta da se vidi, ima šta da se čuje i da se spozna. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putem snova. Kao što ste već navikli, imamo sjajnog gosta, meni je danas velika čast da pričam sa našim dragim glumcem, pedagogom i muzičarem, Ivanom Jeftovićem. Ivane, dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli, hvala na pozivu, baš mi je drago da imam priliku da razgovaram s tobom. Hvala i meni veliko zadovoljstvo. Kakav je dan danas, koliko umetnički, toliko i sa velikim privatnim obavezama? Stižeš li da ipak sve postigneš? Da, ja sam negde od 95. tako nešto stalno računam i pominjem od kako je počela profesionalna ta faza, odnosno od treće godine akademije. Sam navikao nekako, istrenirao se i sredio da je taj raspored siguran, dobro isplaniran i da je optimalan. On podrazumeva, znači od 95. do danas, to je već koliko, 28 godina, jel? 28? Da. Prilično dugo, podrazumeva nekoliko stvari dnevno. Znači, ja mislim da je to važno i to kada razgovaram sa studentima ili sa decom kad radim u omladinskoj školi, pokušavam da ih ubedim da budu spremni za mnogo više zadataka i poslova u toku dana, da, na primer, predstava ili proba ili nešto, neko snimanje, ne budu jedine stvari u toku dana, nego da može i da treba da se uradi više, što ne znači da, s obzirom na veću količinu posla, onda ne treba voditi računa i o odmoru. Znači, ono što si više se istrošio ili što si više imao angažmana, vrlo je pametno i isto podjednako ozbiljno isplanirati odmor. Naći sredinu. Kako se ti opuštaš na kraju nekog lepog i napornog dana? Ja, ovo što sam pomenuo malo pre, pošto stalno pričamo o problemima o transportu u gradu, u Beogradu, a i u drugim našim gradovima ove divne zemlje, i onda iskreno preporučujem bicikl. A bicikl preporučujem, mislim, za Beograd koji ima ova brda, je stvarno nezgodno da stignete na snimanje časa ili na neku probu znojevi, zbog toga preporučujem elektrobicikl i to je lako sredljivo, možete na vaš bicikl to da postavite, to većina ljudi ni ne zna. Da. A ja, na primjer, posle nekog intenzivnijeg snimanja se provozam dodatno, napravim malo neka šira putanja do kuće, meni bicikl kao za opuštanje i relaksaciju, pored redovnog trčanja i fizkulture koje redovno radim, zato što kao glumac moram da budem vrlo odgovoran prema svom instrumentu, odnosno nekad davno su na kraju pozorišne sezone merili obime glumcima i ako bi u toku pauze došlo do bilo kakve tu promene, da se prošire ili da se smanje, morali su da plaćaju dodatno sniživanje kostima. Tako da to ne postoji, ali mislim da je vrlo bitno, mislim, isti je problem ako jednostavno dođeš na početak sezone, a sada iz nekog razloga ne možeš da uđeš u kostim, šta si uradio. Tako da opuštam se, kažem, uz vožnju bajsa, muzika, puno muzike, u svakom mogućem obliku, u digitalnom formatu pomoću slušalica, ali imam i ploče kući. Često se dešava da Sandra, Sofija i ja, supruga Sandra i Sofija ćerka, i ja, da li sami ili sa nekim prijateljima, napravimo manje veće žurke koje nastanu spontano od puštanja ploča ili od karaoka koje pustimo pa se zabavljamo. Tako da, drago mi što si pomenula i muziku, zato što svaki put kad mi se pojavi neka mogućnost da u okviru muzike nešto uredim, to mi je nekako posebno diže adrenalin i endorfin,
i te probe sa različitim divnim muzičarima ovog grada, a i drugih, odnosno neki nastupi su isto veliko zadovoljstvo. Kako ne? Da li može čovjek, kada kažu pa manje sam umoran iako radim možda puno stvari, ali ipak su to sve stvari koje baš volimo da radimo i onda nam one zapravo, možda upravo ta ljubav nam daje energije i za dalje. Apsolutno, jer u jednom trenutku kada savladamo sva pitanja vezana za to kako se određeni posao radi, kad smo ga savladali, on stvarno na neki način postaje igra, odnosno postaje velika zabava, postaje sjajna mogućnost u kojoj ti sa u nekim novim fazama, da li kroz predstave ili kroz intervjue ili kroz, ne znam, filmske projekte ili šta već, si sve sigurniji, sve opušteniji i sve radoznaliji zapravo šta sve to još može da bude. Ali stavio bi tu jedan zarez, odnosno crticu, preporučujem stalno i mogućnost da čovjek može da promeni. Znači, mislim da su se vremena drastično u tom smislu promenila, da jednostavno ne mora, kao što su naši roditelji, ono što je bila priča, sad si zaposlen u jednoj firmi, to je bio taj sistem. Ovaj sistem koji nam je u nekom smislu malo i nametnut, podrazumeva potpuno nove mogućnosti, odnosno očekuje od svih nas i mlađih, a i nas srednjaka i starijih, da budu smeli, da mogu da naprave preokret, ako iz nekog razloga im se učini da je nešto što su radili do jednog trenutka, bi bilo dobro da se promeni. To je isto sasvim korisno i pozitivno. Delujete kao osoba slobodne duše. Kad ste prvi put osjetili čari slobode i šta je ono za vas značilo? Sloboda je imperativ i nešto što sam priželjkivao još kao mali, pošto sam beogradsko dete, baš kad pogledam i dan danas plavo nebo, ja se sećam kad se probudim ono ko klinac od neke četvrte, pete godine, plavo nebo, pogledam iz one horizontalne pozicije dok još ležim, plavo nebo podrazumeva niz fantastičnih igrarija, odnosno aktivnosti na polju. Znači, i ja sam stvarno klinac koji je možda najveća tegoba za moje roditelje bilo da me prizovu da stignem kući. Ali je i takav ambijent bio, jer u Novom Beogradu u to vreme, to su pozne 70. i 80. se radi u jednoj savršenoj harmoničnoj sredini u kojoj kroz razne sportove, razne neke, mislim, faze, bendovi, breakdance, grafiti, ne znam, razne neke zezancije, je veliko uživanje bilo i posle toga, to isto otvoreno pričam o potrebi mladog čoveka da kada se završi srednja škola nastupa jedan vrlo delikatan period u te, ne znam, ranije već 15. 16. šta ćeš ti, gde ćeš ti, čime ćeš se baviti, to je po meni prerano, ja mislim da treba omogućiti mladim ljudima sve do tog punoletstva što bezbrižniji period odrastanja sa što manje pritisaka. Ja sam za to, zato što ozbiljan taj period tek predstupa. Tako je. I tek kad se završi srednja škola, ni tad ne treba da bude, ne znam, u 18. napunio sam 18, moram da radim, nego da se omogući svakom, svako ima od nas. Svako od nas je čarobna jedinka sa svojim autentičnim idejama, energijama, mislima. Dopustiti da svako na svoj način, u svojoj brzini, reši te dileme, odnosno ta pitanja, odnosno odluči gde će da na raskrsnici da skrene, levo, desno ili ukosa. Upravo to. Tako da, meni je, to pričam, pošto si pitala o slobodi, meni je u stvari taj trenutak kada sam završio, pošto sam poslednja generacija JNA, odmah posle srednje škole, kao, sad sam završio i srednju, i završio sam i obavezu prema državi, sad sam slobodan, odnosno, baš sam priželjkivao to i od tog trenutka nekako sve rešavam sam. I zahvalan sam roditeljima što su imali poverenje. To sam htela baš da pitam, da li su vama, znamo ko je bio vaš otac, mada i vaša majka, i jako sam lepo videla u jednom intervju kada ste pričali, spomenuli ste i baku i deku, što mi je vrlo drago da čujem, jer ta svest u našim korenima, zapravo, hteli da priznamo ili ne, ali jednostavno igra veliku ulogu ipak u životu svakog od nas. A da li je vaš otac podržavao te vaše izbore ili je jednostavno bila veća vaša ljubav, to što ste vi videli?
Otac Vladimir i majka Tanja, odnosno obrnuto Tanja i Vladimir, su od početka, pošto nas je trojica u toj porodici, stari brat Rastko je profesor srpskog, mlađi brat Jakov je isto glumac, ali to u tom adolescenskom, pubertetskom periodu i ranije su insistirali na slobodi izbora. Šta god to podrazumevalo. Znači, čak i da pravimo pogrešne izbore, ali da mi insistiramo na tome i oni su kaže, ok, proći ćeš iskustvo pa ćeš vidjeti da ti je to trebalo ili nije trebalo. I mislim da je to sjajno, nekome od nas trojice je to savršeno odgovaralo, meni je to odgovaralo, mom temperamentu i moje otvorenosti. Kako da kažem, vi imate ono što je pitanje porodičnog vaspitanja, odnosno to što si rekla, genetsko nasljeđe od svih naših predaka koje negde vas određuje, ali po meni je možda ključna stvar za opstanak, odnosno za razvoj neke jedinke, je spoljašnji faktor. Šta se sve dešava u tim, ne znam, na igralištu, u obdaništu, u školi, na fakultetu, u vojsci, ako, znači kako se tu jedinka snalazi i kako u stvari doživljava te izazove i ta iskušenja. A što se tiče sad, pošto si pomenula deku i baku, da, Pančevo, pošto si ti iz Pančeva, onda postoji jedna dodatna priča o Pančevu, koju obožavam, često odlazim s porodicom tamo. Majka je moja rođena u Pančevu i tamo je upravo postoji ta bajkovita priča o deda Miši, to je njen deda, Tanjin deda, koji je vodio po Pančevu, ne znam, bio na posličenici, kako zove Popović, jel? Da, Popović i Pelivan. Tako je, i ne znam, i Burek na nekom mestu, i ovde će Vapi, i tako dalje. Ali ono što mi je bilo drago, baš smo uživali, braći, ja kad smo slušali o njenim nežnim pričama o dedi. I potpuno si u pravu, mi jednostavno stvarno moramo stalno da se podsjećamo od gde smo potekli, od koga smo potekli, kakve su nam i obaveze u odnosu na poreklo, mislim, šta se od nas na neki način ni očekuje, da postoji neki kontinuitet nekog dejstva u tom familijarnom smislu isto, tako da nismo sami sa sobom jednostavno, mi smo neka epizodica u nekom, u nekom većim filmu. Jeste imali to, jako mi je to isto lepo nadovezalo bih se kad ste rekli, ta generalna svest, da li ste imali nekada vi sami sa sobom možda taj, tu vrstu digniteta još kao mlađi, da nešto ne smem da obrukam, da nešto ja moram da ispravnije uradim, ili da možda nešto sebi ne mogu da dozvolim. Da li je to bilo, da li je tu više odigralo ulogu tvoje lično posmatranje na to, ili je bilo malo i toga da, zbog porodice, da kažem? Ne, potpuno sam ja sam bio u tome, ali je tačno je ovo što si rekla u prvom delu pitanja, da sam se brinuo da li ću u jednom periodu stvarno ono ko klinac u ranom pubertetu sam bio baš, mi nije prijela škola i onda baš sam bio loš, odnosno ono, ne loš, mislim ono, ta fizika neka na početku i tako dalje. I onda me u stvari otreznilo, kad su deda i baba svratili jedanput, ono, oni su već nešto u Čačku, deda je Timotij Jeftović iz Čačka i ta familija, i onda kada je baba rekla, pa dobro, ne moraju svi da budu profesori, možemo kupimo traktor, tako, tamo ima toliko zemlja, ja sam imao nekih 13-14 godina, rekao se čekaj, pa ono, pogledam u oca kao, pa slobodni izbor i reću traktor, sad mi kupi traktor pa me semne tamo. Tako da sam se pitao, mislim, a mislim sad kad gledam nekako iz ove distance, da je to što sam se stalno nekako preispitivao i to je bilo vrlo korisno za mene, da što me je to podstaklo posle da se dokazujem i to je dan danas tako. Da vidimo, kad se vratim na početak, pre fakulteta, da li ću dobiti priliku i da iskoristim kako treba. Tako da mislim da taj niz stvarno ide onako kako bi svaki čovjek mogao da poželi. Tako treba. Što se tiče tvog pedagoškog rada, šta je ono što je tebe, recimo, najviše menjalo u tom radu? Šta je možda, da li iz praktičnog ili prosto iz unutrašnjeg nekog procesa, šta je to tebe najviše promenilo da kažeš, još neke stvari sam novije spoznao ili da si možda zadao sebi neke zadatke? Mislim da profesori, eto, da ne pominje ove neke uobičajene programske stvari koje se često čuju, ali mislim da profesori ne pominju jedan fantastičan, kako bih rekao, povratni efekat. O čemu se zapravo radi? A to nije samo za profesore umetnosti, glume, mislim da je za to, za sve pedagogije podjednako se dešava, a to je
da se vi u stvari kao pedagog nalazite u određenim trenucima, u čak i trenucima, kako bih rekao, problematičnim, čak očajanja, da ne možete da za određene jedinice ili određene stvari da date najefikasnije ili najtačnije odgovore. I onda se u stvari dešava da vas ti mladi ljudi sa kojima radite ne samo inspirišu, nego oni vam bukvalno vam nameću nešto kao nova rešenja. Tako da, pošto sam konstantno i u pedagogiji glume, a i radim stalno kao glumac profesionalno zadatke, često mi se dešava, evo i sad u poslednje vreme, da se iskreno zahvalim svojim studentima posle određenog uspešnog časa ili neke dobre scene ili nešto, da su me nadahnuli, odnosno da su mi neke ključeve ponudili. Znači, to ne krijem, nego im se zahvalim i mislim da je to prava stvar, jer što bi rekao otac moj, mislim, stvarno je bio sjajan pedagog, jedna od definicija njegovog pedagoškog metoda, sa kojim se apsolutno slažem, da je pedagogija svaka, a eto i pedagogija glume, zapravo prijateljska asistencija, pomoć da neko ko u sebi ima učitano i talenat i mogućnosti, da mu pristupiš i da na najbolji mogući način sve to što on ima praktično se rascveta. Tako da ja se zahvalim, stvarno, evo, dešavalo se toliko puta, imam velike klase, evo, moja druga klasa, ima ih baš dosta i svi su sjajni, interesantni i stvarno im kažem, ono, evo, ovo je bilo ozbiljno rešenje. Mislim da o tome ne pričaju dovoljno profesori, a to je veliki, to je veliki benefit. To je stvarno fantastičan benefit, zato što na kraju krajeva najbolje je reći, tek sam počeo da učim. Nikad nije kraj učenju. Mislim da inteligentan čovjek mora da se suoči sa tim da sve manje zna, u stvari, na neki način. Da mora stalno da sazna šta je još u novim pitanjima, šta su odgovorili. Upravo i ta razmjena energije, u stvari, plus i jednoj i drugoj strani. Mislim, tako bi se i trebalo gledati. Kada su nailazile neke prve prepreke u životu, nešto gde si morao da biraš da li ćeš odigrati emotivno ili ćeš odigrati racionalno, zašto si se ti odlučivao i da li možda znaš neki period života koji bi izdvojio gde si svesno osvestio svoju veliku promenu ili emotivnu sazrevanje, da kažem? Da, ja sam imao stvarno fantastičnu sreću da sam upoznao moju današnju suprugu Sandru Jeftović Bugarin, ona je tada bila Sandra Bugarina, mi smo već 23 godine u braku, 2004. juna je bilo naše venčanje, godinu dana kasnije stigla Sofija i da se stvorila tako jedna harmonična, divna, porodična situacija. I zašto sam to pomenuo? Jer do te 2000, to je nešto ranije, 98. smo se mi upoznali i otpočeli našu vezu, mogu da kažem da sam kao tipičan mladić beogradski bio dosta haotičan, u smislu, radio sam dosta, ali u tom privatnom smislu da sam jednostavno bio nepažljiv prema sebi uglavnom. I nije mi teško ni sada da kažem, ona stvarno je nekako sve to kako je otvorila i postavila stvari na svoje mesto i vaspitala me na neki način, u stvari je produžilo moje mogućnosti u moj život i ja stvarno to doživljavam kao neko novo rođenje od kako sam sa njom. Tako da, prepreka jeste bila pre nekih 10 godina, nije to nešto preterana stvar, ali mislim da je dobra prilika da se to pomene i to često pomenem. Postoji u okviru našeg posla pitanje boemije, odnosno da mi, naravno, glumci kao i reditelji, s obzirom, a to je baš, evo, sad radimo tekst Gorana Stefanovskog, Černodrinski se vraća kući, fantastičan, fragmentaran komad u kome je Goran napisao u jednoj sceni u kafani, gde glumci pijani hoće da pobegnu, neće da plate dug, a onda ovih vlasnih krčme, pa ne može, znači gotovo, došlo je vreme da morate da otplatite, onda oni izvedu nekoliko monologa iz scene i ovaj vlasnik kafane, ma ne morate ništa platite. Ali objašnjenje, kaže koleginica ovog glumca koji govori, kaže, zar mislite da je njemu lako što izlazi pred, ne znam, 1000 gladnih očiju koji vas gleda sa prekorom, imate dodatni pritisak, sad ću kažem, te dionizijske sile koje
stvarno postoje, ne samo za glumce, nego i za ostale, taj ti fantomi koji se pominju, ne znam, i u čuvenim knjigama, i u filmovima, i u operama, stvarno su ogroman pritisak. Mislim, to kada bi se izračunalo, kad bi se stavile one diode, pa ona, nešto sam ranije čitao, to, taj nivo stresa, odnosno tog intenziteta koji se dešava je sličan kao kad rudari silaze dole, znači sad ti ideš u nepoznato, kako će da reaguje, šta će biti, mislim, ne izgleda kao da će to životno da vas ugrozi, a se dešavalo da neki ljudi jednostavno od određenih projekata ne mogu više se pokrpe, polome se čast. I zbog svih tih strahova onda glumci pribegavaju alkoholu i drugim pošastima. Ja sam, nisam bio ni poznat, što se toga tiče, nešto specijalno, da sam se ističem da mnogo pijem, ali svakako sam odlučio pred tih 10 godina da potpuno prestanem da konzumiram alkohol. I to naravno u dogovoru sa Sandrom, ne da sam ja nešto mnogo pio, nego je bilo, prosto volim da kuvam i onda se veže tako ono, i onda svakog dana si u pozorištu, a onda... I kolega je video da si sa nekim drugim popio pići, sad kaže moramo posle predstave, zato što se to podrazumeva i tako dalje. Tako da je, mislim da je to, na primer, pošto si me pitala, mislim vrlo konkretan odgovor, postoje određene stvari koje čovjek treba da zapazi, da vidi da bi to eventualno moglo da se reši, spreči, stavi nekako drugačiju funkciju i to sam uradio i stvarno neuporedivo je bolje. Mislim da je sve vezano za alkohol, vrlo izvikano, da je isto industrijska jedna pošast kao i neke druge industrijske pošasti i da bi bilo dobro da radimo na tome da, s obzirom na osetljivo zdravstveno stanje naše nacije, se izbaci, pogotovo to za momke, ajde, imaš 12-13 godina, popi nešto. Sad je to negde da izgleda, približilo se muško i žensko, što razumem, ali to kao ajde bre, da, to je da, normalno, pa ajde rakija, da, pivo, to nije ništa i tako dalje. Jeste, da, mislim, da. Ono, vrlo jedna slikovita i tačna informacija je Francuzi, recimo, koji određuju svoj obrok, večer ili ručak, u odnosu na flašu vina koje imaju podrumu. To je tradicija francuske. Oni su, pošto ne veruju, pošto oni su ubeđeni da najbolje znaju sve, njihov institut je pre nekoliko godina rekao čak ni čaša vina je jetar ne može da je prevadi. Čak i jedna čaša vina, zato što uvijek bilo ono, ma čašica rakije za krvotok ili... Ne, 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 znači alkohol je jednostavno nesvarljiv u organizmu i ne može ništa da uradi, da. Tako da sam ja potpuno za da se skrene pažnje. Lepo, pa lepo to ja volim to da čujem, volim kada neko normalno drugačije, kada neko spomene nešto što je sam prošao i osetio, sam spoznao, mislim, lako je pričati, jel te, šta smo negde naučili ili pročitali, ali ne. Svoje iskustvo, mislim da je stvarno najbogatije, pa da se tako isto i prenosi, da se tako isto i oseti i sa druge strane. Tako je. Moram da te pitam, ja ne znam, sorry, koju ulogu tvoju ljudi ne vole i ne mogu da kažem, čak nikada nisam čula ni za jednu da je ostala onako manje primećena, ali stvarno me zanima, što se tiče recimo filmskih ostvarenja, to je totalno drugačije, naravno drugačija publika od pozorišne i drugačiji osjećaj u pozorištu, apsolutno. Koja filmska uloga je tebi onako bila najdraža ili možda najzahtevnija, ali koju si onako baš zavolela? Pa, ja sam imao, što se filma tiče, tu nesreću u srećnim okolnostima da sam kao mlad odmah uradio neke ogromne zadatke. Ja, to je jedan onaj niz u, ne znam, 2-3 godine, Nebeska udica, Ringe raja, Normalni ljudi, a zašto nesreću? Mislim, naravno da nije nesreće, šalim se, zato što sam sva priznanja za to pokupio i onda je bilo ono, aj kolega sam ti, pusti druge, ono, znači nemoj da, pusti sad ovog. Ne moraš više. Da, da, dosta je. Ali, mislim da je, evo sad, stalno se pojavi i stvarno mi se, mi je drago da je tako pričao o Nebeskoj udici. Ono, da, to je, ipak, to je stvarno jedinstven film, a jedinstven je iz, ono, niza okolnosti, jedna od prvih koje ljudima verovatno poznato, a to je da mi 99. smo u onom haosu od bombardovanja i da nama, evo sad, koja je situacija gde ja saznajem u tom filmu. Znači, ja sam bio u rezervi 99. za vreme bombardovanja, u jednom meseci i po dva dana,
dva meseca sam bio na položajima PVO, protivvazdušna odbrana, i u uniformi u blizini Ciglane, tamo kod Stare Pazove, kod svake ciglane imate velike rupe, zato što se kopa ta glina, od nje se peče cigla i tako dalje, i onda u toj jednoj rupi, pored te ciglane, bilo jedno jezero, u stvari, u kome smo se mi kupali, to je jedino mesto bilo gde smo se mi kupali. Onda sam ja u tom glinenom jezeru rekao, pa će se završi ovaj rat, onda ću ono da idem s devojkom, već sam se upoznao sa Sandrom na more. I završilo se, potpisano je to, sada ne znam kako bi nazvali to što je potpisano, da. Ali prestalo je bombardovanje, da ne idemo na to, i ja odlazim sa Sandrom u Budvu, 10 dana posle bombardovanja, i tamo srećem Đorđa Milosavljevića, pisca, već sjajnog scenaristu sa kojim sam ranije radio, kao nevjerojatno si baš došao, baš sam teo te zovem, i kao napisao sam scenariju zajedno sa Srđanom Koljevićem, treba da se radi film, i to vrlo brzo, kažem kako brzo, pa ko je to, mogu tako brzo posle svega ovog, kao idemo na to upravo, kao da se skupimo, da ono, inat, da ono, ostanemo koliko god treba u toku dana i noći, da nam sad uradimo najbolje moguće delo. I kaže, jedini problem je što, odnosno pitanje je da je taj lik koga treba da igraš, je iz Bosne i Sarajeva, kaže, pa moja žena, to je devojka iz Sarajeva, imam ličnog trenera. Imam tako trenera, da, taman. Tako da, ne brini ništa. Sve sredi. I stvarno, tu se sve poklopilo, mislim, to da je pokojni Ljubiša Samardžić, svaka njemu čast u svakom smislu, da je pozvao Rašu Andrića i Miloša Petričića, koji su bili asistenti i režije, koji su isto imali velikog udela u tome kako smo mi napravili one scene. Evo, taj film, evo, gledaj, u čemu je on? Prvo što ima fantastičan glumački ansambl, a i to šta se tu dešava sa scenama, tebi stalno je to strašno, potresno, ali neviđeno duhovito sve vreme. Znači, to je taj naš izistinski žilavi duh po kome ćemo da budemo mi ono, ja mislim, zauvek da postoji kao ovaj narod, a nadam se će zauvek da postoji, da mi ono, ne damo se. Pa evo sad pričaju, sad poslednja je priča o ovom ChatGPT, o veštačka inteligencija. I onda, jao, kako, šta, kako sa tim? I onda ovaj kaže, ma daj pitaj ga da kaže 8. Kaže, nema odgovora. Ipak nećemo. Nema šale. Ipak nećemo. Da. Genijalno. Tako da, i naravno, sa Nebojšom Globovcem sam bio impresioniran i pre, radili smo pre tog filma u pozorištu, ali to je prvi film koji se radio sa njim, malo posle toga i Normalne ljude, i to stvarno mi je velika čast i zadovoljstvo što smo mogli to da uradimo zajedno, tako da taj film bi istakao. I možda ovo što sam rekao na početku, naravno da je bila šala, sreće u nesreći, mislim, taj film nekako mi je postavio nekako visoke te kriterijume, koje možda najviše od njega išlo, zato što je on stvarno čovjek bio zahtevan prema sebi, a onda i prema nama, da svaki sledeći zadatak bude ono mnogo veći, mnogo raznovrsniji, odnosno da vidimo da pomeramo te granice. Da, apsolutno, tako i shvaćen, i boga mi, publika ga je baš obožavao. Dobijemo mi uvijek tu neku svetlu tačku, ono, u svom tom beznadju dobijemo jednu svetlu tačku i nje se držimo, i treba imati ko to da. Tako je. Da bi postojalo. Moram te da te pitam, o čemu najteže ćutiš i čemu se najglasnije obraduješ? Najteže ćutim definitivno na bilo koji oblik nepravde. To me izluđuje i često mi se dešava i dan danas, iako imam dosta godina, da ili Sandra, ili evo i Sofija, ćerka je treća godina na filozofskom, sociologije, prepametna je i obrazovana je i sve stroža prema ocu koji je ostao dete negde u tom smislu, i kaže, ne možeš ovo, ali to me izbezumi, svaki oblik nepravde ili nekog neopravdanog, odnosno nelogičnog nasilja. Kad kažem nasilje, ne mislim samo na najgore oblike, nego na, mislim da to mi baš teško pada, jer ta pristojnost generalno nestaje, ili je potpuno nestala, ne afirmiše se uopšte dovoljno priča o tome, to zavisi naravno od ljudi koji nas vode u svakom mogućem smislu, oni koji su najodgovorniji, i onda
kada ne postoji komunikacija na tako visokom nivou neka korektna, onda se to prenosi kao požar. I jednostavno, mislim da to moramo lečimo, da moramo stalno time da se bavimo, da mi moramo, kako u našem porodičnom ili prijateljskom okruženju ili tamo da radimo, da slušamo. Stvarno moramo da, gledao sam neku emisiju skoro o Danskoj, recimo, koja je izuzetno interesantna zemlja, radio sam tamo, i onda mi se jedan detalj, jedna gospođa pričala o tome šta je karakteristično za Dansku, i onda neka zgrada u kojoj žive ljudi različitih profesija, i kaže, on, i postoji taj termin za taj, upravo za taj princip, a taj princip podrazumeva jednakost izjašnjavanja. Znači da u zgradi, ako postoji neki problem, svi moraju da budu saslušani. I onda je tako i u školi, onda je tako i na poslu, tako je i u vladi, tako je. I zamislite samo kako bi bilo divno, eto, samo ta jedna mala stvarčica, kada bi rekao, ok, ne žurim, saslušat ću i tebe, i nju, i njega. I kao, ajde, nateraj se, nisi lud, toliko da nećeš da saslušaš. Da, jer ako saslušaš više ljudi, svakako će neki od tih stvari da utiču na tebe. Tako da to je problem, zato što se dešava teško u našem poslu, jednostavno. I u našem poslu postoje isto mala i velika mentalna ili ovakva nasilja, neke zvrčke, podmetačine, i onda pa se zagriza za jezik, mora da ostane miran, ne smiju nekad. Jednostavno, čovjek mora da pazi, ne sme ni da istrčava, ne sme da bude prestrog. I tako, mislim, borba sam sa sobom. Bitno je da još primećujemo, i bitno je da ne postanemo imuni na to. Apsolutno, apsolutno. To je ipak odlika čovečanstva uopšte. Da, a to je za nastavak pitanja, zaboravio sam. Za čemu se najglasnije raduješ, kada osjetiš ili vidiš ili prepoznaš? Cvetanje života u bilo kom obliku. Kada vidim, ne znam, evo sada u zgradi, komšija dobije drugo dete, puna škola klinaca, rasvetavanje celog grada, cele nacije, znači uživam u tome. I kad odem, nije vezano samo za našu zemlju, nego kada i to vidim i sretnem negde drugde, upoznavanje, nova spoznaja, nekih novih sredina. Znači, puno toga ume duša da se raduje, to jeste njeno bogatstvo. Da. Ivane, kako možemo da se radujemo projektima u bližoj ili daljoj budućnosti sa tobom? Gde možemo te gledamo? Sada spremam u Ateljeu 212, gde sam član tog ansambla, predstavu Obraćanje naciji. Bojan Đorđev je reditelj, jedan vrlo interesantan materijal. Italijanski stand-uper je, koji je godinama bio poznat po tome, skupili su njegovih nekih 20-ak stand-up nastupa i pretvorili u dramski komad, i to je jedna sjajna glumačka ekipa predvođena Goricom Popović i drugim, to je jedan veliki ansambl, Bane Zeremski i ostali, mi nešto mlađi, pa još mlađi. Bi trebalo, da, u stvari, 19. maj je premijera, znači tada 18. će biti prvi susret sa publikom na predpremijeri, jedva čekam, zato što je to stvarno jedna od predstava u kojoj nam je neophodno, pošto sam malo pre pomenuo, 400-500 ljudi, i onda da krenemo mi da vidimo kako ide ta struja, odnosno to je predstava. Predstava je kada glumci kažu, a onda dobijemo tu reakciju, odnosno vidimo šta se tu dešava, koliko oni to uvažavaju. A pre toga, 13. 14. maja, baš mi je tu gusto, sad po treći ili četvrti put već radim sa dečijim horom Kolibri u MTS dvorani, kao domaćin i kao gost i tako dalje, uživam sa njima. 15. isto u MTS dvorani pripremam jednu predstavu koju ću glumiti i režirati, pošto se i režijom dosta bavim. A 13. posle Hora Kolibra imam i drugi nastup sa svojom grupom, zato što sam pre krajem, kad je ovo bilo, početkom aprila je zapravo bio prvi nastup u Bite Fart kafeu na inicijativu Miše Relića, vlasnika, da se napravi neka nova muzička banda, i to je stvarno super bilo, tako da dosta muziki, dosta drame, a ono da ne ispadne neozbiljni profa, vrlo je bitno da se pripremi diplomska predstava. Moji studenti 4. godine, krajem 29.
maja na sterilnom pozorju mladih u Novom Sadu i premijerno izvode komad koji sam pomenuo, Goran Stefanovski, Černodrinski se vraća kući, posle će imati još jedno izvođenje u Beogradu i to je to za sad od snimanja i u toku snimanja filma Jay, u kome sam prva stvar koju sam imao zadovoljstvo da radim, da pripremam glumca za, pošto ima u prvom delu priče dosta dečije faze, odnosno mi pratimo odrastanje Jaya, tog malog fantastičnog Romčića, malog Alena, fantastičan, ali ne samo on, to je retko kad bilo individualno, i sve ostale klince koji su u njegovom okruženju, znači kao trener, odnosno kao profa sam ih spremao i njih, a posle i neke starije. Ovaj, i tu imam isto sjajnu ulogu, tako da sve ga imam. Genijalno. Genijalno. Ovi su me pitali kada pomenem Joe, pa ljudi, ti igram. Kao ne. Ipak ne. Ne. Ima ko to treba da igra. Ivane, mnogo ti hvala na današnjem divnom razgovoru. Hvala tebi, svaka čast. Mislim, hvala na pitanjima i ono baš vrlo pažljivo i zahvalan sam. Hvala i hvala, želimo ti puno uspeha kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Takođe. Da bude što više sreće i uspeha. Hvala. Dragi gledalci, nadamo se da ste uživali sa mojim dragim gostom i da vas je njegova priča dovoljno nadahnula da ostanete pozitivni i istrajni. Do sledećeg susreta, doviđenja.